Ćao, ja sam Ana, dobrodošli na moj kanal. Danas gledate favorite samoizolacije, iako se zove april 2020, odnosi se na nešto duži period, dakle na ovo vreme koje smo svi mi koji smo mogli, bili odgovorni, provodili kod kuće, šta je to u čemu sam uživala i šta sam najviše volela. U prvom momentu sam pomislila da nemam ni jedan YouTube kanal da vam pomenem kao nešto drugačije, nešto u čemu sam posebno uživala, ali definitivno ipak postoje dva. Prvi je Chloe Ting, pominjala sam već ranije, njene vežbe su mi se pokazale kao fantastična stvar za kućnu vežbu. Ja sam od onih, kada sam bila mlađa, mnogo vežbala, baš sam u tome uživala i bila sam vrlo zadovoljna svojim izgledom. Međutim, onda sam se udala, kao to je to. Šalim se, prosto od momenta kada sam prvi put ostala trudna, izgubila tu trudnoću, imala problema u trudnoći sa reljom, carski rez, nekako je meni tu pobeglo 2-3 godine one rutine koju sam imala i bilo mi je užasno teško da se vratim. Pokušavala sam tako što sam sebe silovala pred svako putovanje po 15-20 dana, bukvalno sam ljudi ginula, i vežbe, i tretmani, ishrana, ono, najbolje moguće, minimalno da preživim, da bih izgledala što bolje do putovanja. U tih 15 ili 20 dana meni se ponovo vežbanje smuči i ne vežbam do sledećeg putovanja. Sreća, bilo ih je dovoljno da sam uspevala u nekom smislu da se održim u pristojnom stanju. E sad, ovo vreme, jel, sedeli smo kući, pričat ćemo o hrani u nastavku, ali verujem da je najbolja stvar koju sam uradila to što sam počela aktivno da vežbam. Počela sam da vežbam negde oko nove godine, do februara, početka marta sam uglavnom radila trbušnjaki jer sam to osjećala da mi je onako najkritičniji deo tela, međutim onda sam počela da primećujem da se trbušnjaci sve više popravljaju, izgledaju sve bolje, ali ostalo ne izgleda baš tako dobro. Pomenula sam vam u nekom momentu na Instagramu, jedna od vas mi je poslala da pogledam Chloe Ting i oduševila sam se. Toliko je normalna, prizemna, nije naporna, ne filozofira, zaista je sjajna, ima žena, čini mi se, oko 6,5 miliona pratilaca, a konkretno taj video za trbušnjake koji sam je radila 15 dana imao je pre recimo 10 dana 57 miliona pregleda, pa je onda posle 3 dana imao 67 i evo juče sam vidjela da ima 81 milion pregleda, dakle mnogo, mnogo ljudi očigledno širom sveta redovno radi njene vežbe. Ja sam počela sa tim od 10 minuta, a onda sam prešla na taj neki challenge Summer Shredding, mislim da se zove, i traje 35 dana. Ja ću vam dole ostaviti link ka njenom sajtu gde imate besplatne njene programe. Vi možete izabrati da li ćete raditi jednu vežbu, pa sad svaki dan ili kako god, ili ćete ići po tom programu gde vam ona za svaki dan daje linkove ka videima koje radite tog dana. Zato kažem YouTube kanal, jer sam zaista puno vremena provodila pored njenog kanala. Sada sam na nekom 21. drugom danu, čini mi se, danas imam samo one vežbe od 10 minuta i to mi je super, jer kad vidim da imam one od 50 minuta, već znam da ću crći. I sistem kako ja sebe nateram, ako mi se ne vežba, a znam da moram, obećala sam sebi da hoću, jeste da ne dam sebi da jedem dok ne odradim vežbe. Jesi gladna, sestro, izvoli vežbaj, pa ćeš da klopaš. Drugi kanal u kom sam uživala, odnosno konkretno u dva videa koje su objavljene do sada, jeste James Charles, koliko god možda zvučalo čudno, nisam naravno neki fan, prosto je prirodno negde, nisam, verujem, ciljna grupa, međutim taj njegov projekat koji je napravio, Instant Influencer ili tako nekako se zove, meni strašno simpatičan, zato što sam ja fan takve vrste realitija. Ja sam volela da gledam i Američki Top Model i ono sa, kako se zove, sa Heidi Klum, dizajneri, sve te vrste takmičenja su meni jako zanimljive. E, ovde su konkretno u pitanju ljudi koji bi trebalo da preko noći postanu influenceri, početni izbor je njih šestoro i onda svake nedelje otpada po jedan. Vrlo mi je zanimljivo. Prvu epizodu sam propustila i vidjela sam da uopšte postoji kada je izašla druga i onda sam pogledala obe za redom. Baš mi je bilo zanimljivo, možda sam subjektivna, meni je zanimljivo zato što poznajem svet, poznajem situacije, pa mi je skroz ok, ne znam prosto da li će vama biti zanimljivo ako ne zanima ova strana iza kamere. Najveća zabava za nas u prethodnom periodu su bile serije. Baš sam uživala, to je jedna od stvari koja mi inače nedostaje u smislu slobodnog vremena. Ja volim, zato volim više serije nego filmove, jer volim da gledam satima. Kada mi se neki film dopadne, za sat, dva, tri, on je gotov i to je to. Kada mi se serija dopadne, uglavnom imam još to što da gledam i volim da sačekam da se sezona završi, pa tek onda da počnem, jer se jako nerviram ako treba da čekam 7 dana ili koliko god do sledeće epizode. Završila sam Blind Spot, odnosno Šifru zločina, četvrtu sezonu, imate ih na HBO Go. Peta sezona je počela, ali nema na HBO Go. Moj utisak je da oni, u stvari, pošto je to na ABC ili kako se zove mreža, pretpostavljam da je to njihova u stvari serija koju HBO preuzima kada je sezona gotova. Moja pretpostavka, možda pričam gluposti. Toliko sam se iznervirala kada se završila četvrta sezona,
da nisam mogla da izdržim, pokušavala sam odmah da nađem da li negde na internetu ima da se pogleda, samo da počnem petu da vidim šta se dogodilo, neću naravno da vam iznosim neke detalje ako hoćete da gledate seriju, fenomenalna. Jedino što sam uspela da nađem od pete sezone je trailer, tako da mi je dao nekakve ideje šta će biti dalje, ali to je jedna od onih serija za koje posle svake sezone mislite da ne može da ima dalje, kao nema šta više da se desi. I uvijek se desi. Počela sam, odnosno nastavila sam da gledam Grey's Anatomy, zato što sam stala na 14. sezoni, neka 5-6. epizoda. I čak nisam ni znala gdje sam stala, baš sam rekla Nini, da li 12. da li 13. stvarno nisam imala pojma. I onda sam krenula da bodem redom. Našla sam na nekom sajtu gdje možete gledati online. Stigla sam sad negdje pred kraj 14. sezone, tako da uživam što ću imati još mnogo epizoda da pogledam. Južni vetar. Pominjala sam vam već, ali u favorite mora da ide, zato što me Laki 3 dana ubeđivao da počnemo gledamo, verovatno u stvari i duže. Ja sam uporno govorila važi, ne povezujući da je to onaj film odličan koji nam se jako dopao koji smo gledali, da je on pretočen u seriju. Stvarno sam uživala, baš mi je bila dobra serija, ali kažem o tome sam već pričala u onom videu kada sam se šminkala, tako da tamo možete da čujete više detalja, ostavit ću vam dole link. Tajkun. Također, serija koja nam se jako sviđa i to me nervira što je jednom nedeljno, ne mogu da dočekam da pogledam svaku sljedeću epizodu, juče smo baš gledali ovu posljednju. Što se mode tiče, tu mogu jedino trenerke da vam pomenem i to one dve iz Lindexa koje sam vrtela u krug i sad kako je toplo, ja nemam trenerku. Žalila sam vam se na storiju, to je neverovatno, ne znam kako se to dogodilo. Stvarno, ja nemam trenerku, ja danima vrtim dve pidžame u krug, pa sam onda kao gore upristojim, čisto da baš ne šetam cijel dan u pidžami, tako da je to jedna od stvari kojima se najviše radujem, što će se otvoriti tržni centri u narednih par dana, da mogu da odem da kupim, pardon, te neke osnovne stvari koje su nam zafalile, također red je ono što smo umeđu vremenu ustanovili da je omalilo. Tako da, jedini modni dodatak koji ja mogu da pomenem i za koji me vi često pitate su moje oči moje lijepe. Vrlo često kada me vidite na storiju, pišete mi da pitate za ove naočare, one su Missoni, imam ih pa 2, možda čak i 3 godine, jako dugo, neuništive su, potpuno su neuništive, ja sam ih uzela u radnji koji se zove Monocle, Bulevar Kralja Aleksandra, mislim da je 300, recimo, i stvarno ih peri, deri, imam 2 para naočara koje vrtim u krug. Ove naočare nikada nisam volela, ali sam pre njih imala neke drečavo roze i kada sam počela da radim u Meku, moralo je sve da se nosi crno. Samo crno ili srebrno i zlatno, i tako sam ja kupila ove naočare samo zato što su bile potpuno crne i odgovarale su mi, mislim da su fere, ali kažem, ništa specijalno, rade posao, kvalitetne su, ali model je prilično bezvezan, dok kažem ove su mi prelepe zato što imaju, da li vidite, da, imaju i ove sa strane cirkončiće i bila je još jedna kombinacija boja, čini mi se da je bila nešto kajsijasto, narandžasto, to bi mi išlo sada idealno, ali čisto sumnjam da ove naočare više mogu da se nađu jer kažem prošlo je nekoliko godina, ako ih neko negde nađe neka javi jer znam da mnoge žene zanima. Sad gledam ovdje na snimku kao da mi deluje da mi je prljava kosa, u stvari sam ja upravo stigla od moje Marije frizerke i stavljali smo keratin, tako da verovatno zbog toga možda malo sija više nego što bi trebalo, mnogo sam srećna i zato je to jedan od razloga zašto snimam ove favorite samoizolacije, jer nekako kako sam otišla kod frizerke, čini mi se da se stvari polako vraćaju u normalu i da smo završili sa onim ozbiljnim zatvaranjem u kuću. Što se naše kuće tiče, definitivno naš favorit svih vremena, a posebno ovog perioda, jeste kompletan aloba nameštaj u našoj kući, posebno trosedi fotelje jer smo zaista se samo premeštali sa jednog na drugo, plus oni dvosed trosed kod relje u sobi i naš krevet uživamo. Stvarno, ljudi, to je nešto neuništivo, šta god da prospete možete da operete, govorimo o ovom plišu koji mi uvijek uzimamo, prvi put kada smo uzeli od njih nameštaj, uzeli smo tom plišu i pokazalo se da je zaista nešto što čistite vlažnom maramicom, šta god da padne. Relja je pre neki dan prosuo onaj prirodni sok ceđenu malinu. Sve je otišlo vlažnom maramicom. Ludilo od nameštaja. Druga stvar koja mi je favorit, iako koristim ga možda posljednjih 15-20 dana, ali od prvog dana sam upozorila gde je ovo bilo celog mog života, jeste Bosch štapni usisivač. Pominjala sam već neko vreme da pod hitno moram da nađem neki dobar usisivač bez kabla, jer ne mogu više da podnesem razlačenje kablova po kući. Nemam baš neku zavidnu količinu utičnica i već sam 3 ili 4 puta iščupala utikač, zato što ja vučem usisivač dalje nego što može. Plus naš stari usisivač je bio sasvim u redu do momenta dok nismo renovirali i onda smo svašta što ne treba usisavali njim i prosto mu je došlo vreme da se polako pozdravimo. Ljudi, to čudo od usisivača ja vama ne mogu da dočaram.
Ja sam prvog dana dva puta krenula da povučem kabel koji ne postoji. Prosto tolika mi je ono što ti je moć navikli da ih bijem ovim. Muči me ovo oko strašno, malo pre sam za malo izvadila sebi oko pokušavajući da izvadim dlaku koja nema ili koju ja nisam našla. Dobro, da se vratimo na temu. U čemu je što sa tim usisivačem? On se zove Animal Pro ili Pro Animal, tako nekako. Prepoznat ćete ga po tome što je jedini crveni. Dakle, ima i, ne znam, beli, ima još neki kombinacije, ali ovo je crveni. I to je ta serija 8. Po onome što sam ja videla, razlika između serije 6 i 8 jeste naravno u jačini i u načinu kako se puni. Serija 6 čini mi se da ima dve baterije i punjač, pa se onda stavlja na taj punjač, a kod serije 8 koja je novija je u stvari punjač u sklopu zidnog nosača. I onda onog momenta kad vi okačite usisivač kada ga više ne koristite, on se automatski puni. Što se mene tiče, vrlo, vrlo lepa prednost. Poenta zašto smo mi izabrali ovaj crveni jeste što je namenjen vlasnicima životinja. Gledala sam baš i reklame na recenzije i jedan čovjek je usisavao i onaj pesak za mačke, stvarno čudo jedno. I potpuno je multifunkcionalan, imate sam aparat, sad ću vam donesem. Evo ga, dakle on može da se ponaša i bukvalno kao klasičan stoni usisivač ili ono oko stola da pokupite kada nešto ispadne i slično, ne morate jurite struje, čupate kablove i ostalo, a onda na njega idu raznorazni nastavci. Imate jednu dugačku ono šipku i onda imate gomilu onih jel, manjih nastavaka, mada ja često i te manje kačem direktno na ovo kad negde treba da zađem. Moj favorit je silikonski deo koji kad se nakači na ovo bukvalno svuda možete da uđete iza nameštaja, ispod nameštaja, sve ono gde biste morali da pomerate nameštaj, uđete. Šta sam uradila? Gledam, nešto mi krcka, ja nisam dobro filter fiksirala unutra, bravo. Ono što sam videla da neki od vas zbunjivalo, da na sajtu nema cena, nema zato što mislim da Bosch ni nema svoju maloprodaju, nego pogledajte Gigatron, Tehnomanija, pogledajte sve te sajtove koje prodaju belu tehniku i te male kućne aparate, zato što nisu svuda iste cene i razlikuju se akcije. Tako da, ako vas zanima, malo se posvetite. Ovo nije favorit, ali kad smo tu već da popričamo, da vam kažem i to. Odlučila sam da, odnosno predložila sam Lakiju pa smo se složili, da zamenimo poziciju mog studija i naše spavaće sobe. Nekako mi je to potpuno prirodno. Ova soba je mnogo veća, ima mnogo lepše dnevno svetlo, a ja svakako kada snimam za vas, snimam tako što sve zamračim, popalim veštačko svetlo, jer ako je dnevno, onda zna da se vrlo menja slika i da ne izgleda dobro. To je nešto što će biti priličan posao, zato što oni krevet treba prebaciti ovde i to će Laki morati da pozove drugari. Eto, to je projekat kom se radujem u narednom periodu i nadam se da će biti u nekim favoritima, jer onda to znači da nisam omanula sa svojom genijalnom idejom. Stižemo do redjenih favorita, tu je bez greške kada je zabava u pitanju Sony. On je dete odlepio zajedno sa svojim tatom, kako su saznali da će ići u samoizolaciju, Laki je naručio Sony, posle se ispostavilo da tipa posle 5 dana nigde više Sonyja nije bilo, su svi živi rasprodali, tako da nisu samo Laki i Relja imali genijalnu ideju, odnosno Laki. Toliko se lepo igraju njih dvojica. Relja uživa, ja se sam neka šokiram koliko on razume i koliko zna te džojstike čudo da koristi. Kad mi traži tako neku pomoć, ja kao, ne znam mama sine. Uzeli smo i Lego, kako se ono zove, Lego Harry Potter, pa smo igrali zajedno, ludilo. Što se tiče kupovine igrica i slično, ja to ništa ne razumem, to Laki nešto. Tako da koga zanima, obratite se njemu na Instagramu. Kada je hrana u pitanju, Relja obožava sve što ne treba da obožava, naravno, čipseve, čokolade, sladolede, mislim, ljubi ga majka i ja isto, ali moram da pohvalim da se navukao ozbiljno na supu, to mi plačemo od smeha. Ja kad kažem Relja supu, on počne skiči, iz čista mira. Dakle, nije da nije jeo supu 2 godine, pa kao sad mu se jede, nego se nešto navukao na supu i to je stvar pod obavezno, takođe brokoli i šargarepa. Ja sam šokirana koliko on traži brokoli i šargarepu, šta god da se jede, on pita li ima brokoli. I kada smo bili za 1. maj ovo na Fruškoj gori, ja mu kažem spremat ćemo ujutro kotlić i sad spremat ćemo, kako je ovo bilo optimistično, spremat će momci kotlić i sad pokušavam da mu objasnim šta je to i kako to izgleda i šta tu sve ide. On kaže dobro, a jel tu ide brokoli? Pa ja kažem mogao bi da ide, ali nemamo. Dobro, naručit ćemo. Rekao, dobro, možda ćemo da naručimo, tako da, eto, moram da pohvalim dete, konačno se navukao i na neke stvari koje su zdrave. Kad smo kod hrane, da produžim sa mojim favoritima, mnogo ih je, mnogo se jelo. Prva stvar kojom sam vrlo zadovoljna jeste što sam naučila da mesim, svašta nešto sam ja mesila, takođe i Laki, baš smo uživali u tome i valjda je to bio jedan od načina da nam prođe vreme i da nam bude lepo, da prosto spremamo neku klopu, tako da vrlo sam ponosna na sebe i stvarno baš smo pričali, ja zaista uživam u tome da nešto mesim i da pravim slatkiše, to mi je jako lepo. Klasično kao ručak, neko meso, nešto, to ne volim da radim, to ako baš mora, hajde, ali kažem,
kažem, u ove dve stvari, dakle testo i slatkiše, u tome baš uživam, možda je to zato što to jako volim da jedem. Također, naš favorit je bio Volt, to ste shvatili. Toliko smo se navukli na Volt, to je ovo što je malo pre Relja, što sam pomenula malo pre da je Relja rekao da nema veze, naručit ćemo. Prvo, onako u onom prvom periodu nešto nam nije bilo ni do čega dok smo se sabrali šta se dešava oko nas, pa nam je to bilo najlakše rješenje. Onda smo otkrili par restorana koji su ludilo, pa smo onda naravno uporno imali potrebu da odatle nešto poručimo. Ljudi, restoran Žirafa. Mislim da imen je na ovom Beogradu, ovaj koji je nama bliže je Vojislava Ilića, Kobasice. Ćao. Dakle, Pavle Korčagin, Žirafa, Our Pub ima fantastičnu losos salatu, to znam sad od kad sam počela da smirujem hranu koju jedem, odnosno pokušavam da se saberem sa hranom, to znam. Majstor i Margarita, pizza i također losos salata, s tim što je kod njih sa dimljenim lososom, u Our Pubu je ona, je grillovan losos. Šta još mogu da vam pohvalim? Wok Republic. Ako niste bili na Tajlandu, a želite da vidite kakva je njihova hrana, probajte kod njih supu i pad thai. To je to. Ja sam jela nekoliko puta sa škampima, volim najviše, ali imate i sa tofu sirom ili sa piletinom. Ok, mogu sad do sutra da vam pričam o tome šta smo sve jeli. Zaista je Volt ovo odlično iskoristio u smislu da su ozbiljne gradske restorane uspeli da ubace u aplikaciju, budući da nisu mogli da rade. Ovo je bio idealan način da i oni ostanu u poslu, tako da Volt bombona. Nešto u čemu sam uživala svakog jutra kada sam imala sve potrebne namirnice jeste ono superfood fazon. Uzmem jednu bananu, iseckam, ubacim šta imam od voća u tom trenutku, ali u principu nešto ono tipa zamrznute maline, tako neke stvari, sad nešto nema značajna količina sveže voća, ali eto, ako se zadese neke jagode i slično, dakle nešto od crvenog voća ubacim, nalijem to jogurtom, ne ono da sad pliva, ali da bude jogurta, saspem recimo jednu kašiku čija semena i pola šake ono mlešnici, bademi, šta već imam u tom trenutku u kući, ostavim to 10 minuta da bi ta čija nabubrila. Ljudi, kako je to lep doručak. Ja u tome toliko uživam, to je retka zdrava stvar koja je meni savršeno ukusna. Da nije ono kao jedem zato što bi trebalo da jedem, nego mi se stvarno jako sviđa. Nešto sam jedno vrijeme zapostavila, čija sema je u stvari divna stvar koju mnogo volim. Ona je jako dobar i ako ste na dijeti, ako pokušavate da smanjite količinu hrane, zato što kad čije seme ubacite u vodu ili jogurt, mlijeko, nešto što će popiti, mada mlijeko nisam baš sigurna, ali kao ajde, tečno je, možda je ok, možda neko probao. To kada popijete, kada već popilo svu tu tečnost, daje vam osjećaj sitosti u stomaku. Zato je važno da ako pravite nešto u što stavljate čija seme, da ostavite 10-15 minuta da to seme nabubri, jer u protivnom vi ćete ga pojesti, a on će vam iz želuca pokupiti tečnost. Tako da ako inače ne pijete mnogo vode, mogli biste da dehidrirate upravo zahvaljujući nečemu što je u stvari sjajno. Baš sam se nešto danas raspričala, ali dobro, šta je tu je. Prelazimo na lepotu. Prva stvar koju moram da pomenem jesu lakovi za nokte. Ovo su Lums lakovi, ove koje ja trenutno imam na noktima je broj 1, a ovo su ovako, ovim redom, 1, 2 i 3. Probala sam u ovom periodu bukvalno sve lakove koje sam imala u kući, napravila sam neki sistem kako ću da ih isprobam i da vidim šta mi radi. Definitivno kada podvučemo crtu, odnos cene i kvaliteta, Lums su za mene najbolji lakovi na tržištu. Avon također ima sjajne lakove, Trendy Tap odlični, Flormar, dakle sve je to taj neki cenovni rang, ali kažem, kad sve to povežemo zajedno i kad presaberem, Lums ima najbolje lakove u smislu kvaliteta i četkice koja je široka, ja više ne mogu da koristim one s tankom četkicom, toliko sam se navikla na ovu široku da ne mogu nikako. Moj favorit, naravno, već 100 godina je ovaj broj 2. Što se broja 1 tiče, ja mislim da, gledajući iskustva sa drugim sličnim lakovima, mislim da je jako teško da se napravi ovaj krečasti lak koji je svetao. Vrlo često oni nekako ili pucaju ili ostaju onako u linijama. Ovaj lak jedinica nije najlakša za namazati, ali zaista divna kreč. Gotovo bela, ali u stvari ona nešto bežikasto roze. Prelepa je ako posjetite vreme. Kažem, nije najlakše za mazanje. Dvojka, tu je bez greške. Kogod je kupio, posle se javljao i govorio da je kupio otprilike 4 komada da ima za rezervu. I trojka koji, nešto ga nisam ozbiljno shvatala, dok ga nisam probala. Ovo je prelepa, onako, kao vaši nokti, ali bolja. Dakle, providna je boja, onako mlečno providna. Jako je lepa, tako da, eto, mislim da kad saberemo ova tri, ako volite nude boje, jedan će vam odgovarati 100%. Naravno da šminke nema, budući da šminku gotovo da nisam koristila, osim neka ona osnovna dnevna šminka, a to su mahom stvari o kojima sam vam pričala 100 puta, pa neću da se ponavljam. Što se nege lica tiče, tu sam otkrila nekoliko stvari na koje sam odlepila, neke koristi malo duže, neke kraće. Ovo sam vam pominjala nekoliko puta na storiju, u pitanju je It Skin Tiger Cica.
To su one nalepnice za bubuljice. Imate ih na It Skin sajtu, a čini mi se da ih sada ima i u DM-u. Morala sam da pročitam, 48 ovih nalepnica dobijate, dakle za 48 bubuljica ili neko manje ako stavljate više puta. Ono što je velika prednost ovih stvarčica je što su gotovo neprimetne. Ja sam prethodnih dana kada nisam našminkala i sa tim išla napolje. Jer su one potpuno mat, nije ono kao flaster na licu, providne su i mat su, tako da nisu nešto ozbiljno problematične. Divne su za one duboke potkožne bubuljice, ono što vam oči radi koliko boli, a nema trika da će ikada izaći. Nosi se 1 do 2 dana. U tom periodu između bilo dobro se ne šminkate, odnosno ako se šminkate realno da ih skinete. Što se čišćenja lice tiče, ja sam se radila najnormalnije, zaista ostane, nije da otpadne. I postoje dve varijante šta se desi kada skinem tu nalepnicu. Ili se vidi već bela tačka i gotovo izlazi napolje to što treba, ili se zaista potpuno smiri. Ovde sam imala jednu problematičnu na koju sam 3 puta stavljala nalepnicu dok nije otišlo, ali da, probala sam i Sephorine i nešto slično sam donosila iz Koreje, na kraju mi se pokazalo da su ove najbolje, imam, dobro je, imam, već sam se uplašila da sam pri kraju, da će morati da se skokne do DM-a. Zatim proizvod u kom nisam imala neko specijalno mišljenje, nisam imala velika očekivanja, budući da sam do sada probala sigurno 7-8 ovih peeling pad proizvoda i ništa mi nisu radili. Čak sećam se, iz Koreje sam poručila, sa limunom je bio, ne mogu da se setim koja je bila firma, na sve do sada sam ja reagovala tako što me koža svrbi, peče, zateže, prosto osjećam da se nešto dešava, ne znam šta je. Ja sam to dala drugarici, ona mi je posle mesec dana rekla, ona, gde si ono kupila, ono je najbolja stvar koja je moja koža videla. Dakle, njoj je savršeno odgovaralo, meni nikako. Probala sam, kažem, još neke i kod svih sam imala istu tu reakciju. Ili se ne dešava ništa, ili me peče i svrbi koža. Ovo sam probala po sistemu dobro, ja sve volim da probam, kao što i dan danas isprobavam sve peel-off maske i svaki put kažem nikad više, probam ponovo. I oduševilo me kako ovo funkcioniše. Možda je najvažnija stavka što mi je konačno neko lepo objasnio kako se koristi. Dakle, objašnjeno je, sve imate na sajtu, da se koristi 2 do 3 puta nedeljno, da se, kako se koja strana koristi, to sam već pominjala u jednom od videa, da se ispira posle upotrebe, jer je to meni bio večiti problem, kao da li ovo ispiram, ne ispiram, šta mažem posle, šta radim, tako da meni se ovaj proizvod jako dobro pokazao. Ceo Neogen vam je, čini mi se, ceo maj na popustu u DM-u, oko 30%, nije sve fiksno 30%, ali tu negde, tako da je dobra prilika za probati. Imaju 3 varijante ovih peeling pad, ovo je sa grožđem, vino se zove, ima i zeleni čaj koji je za problematičnu kožu, što ja planiram da uzmem posle ovoga, i ima sa vitaminom C koji je savršeno miriše na limun, toliko su osvežavajući i prijatne, ja nemam reči. Ako mi pitate za koga su ove peeling pads, mislim da je idealno upravo za moj tip kože, dakle za problematičnu, stariju kožu. Ukoliko ste vrlo mladi, onda mislim da ovo nije rešenje za vas. Ako vam je koža problematična, onda zeleni čaj, ako vam je normalna, onda vitamin C. I za kraj još nešto o čemu trubim danima, odnosno čak i mesecima, jako dugo koristim ove maske, u pitanju su Body Shop maske za lice. Kukala sam pre neki dan da jedva čekam da se radnja otvore, onda su mi neki od vas javili da je otvorena radnja u Knezu i danas sam bila u gradu, međutim u 10 do 5 smo završile frizuru, a policijski čas je od 6, tako da smo morali da trčimo kući, ali napravila sam sebi neki spisak stvari koje želim da uzmem kada sve ovo prođe i kada se nađem u prvoj nekoj radnji. Zašto ja ove maske obožavam? Prva stvar koja je vrlo pohvalna, Body Shop, ne znam da li sve, ali znam sigurno da ovu i ružu, masku za lice, ima u kesici od 15 ml. To vam je jedna, maksimalno 2 upotrebe. To mi je super da možete da kupite, da probate, da vidite da li vam radi. Ja sam tako uradila prvi put. Također, ono što sam videla na sajtu, imaju set gde su ova i ruža zajedno i onda su naravno jeftiniji. Ja sam ovde stavila 2 maske koje su moje favorite i koje koristim aktivno i mogu vam reći da jako dugo traju. Stvarno dugo traju. Da li sad vi ovo vidite, ovo je glinena maska, ima unutra crne neke ljuspice, kao čaj neki, i najviše podsjeća na crnu Glam Glow. Ako volite crnu Glam Glow, tražite nešto jeftiniju varijantu, onda probajte ovu masku za čišćenje, fenomenalno, baš onako jako i dobro čisti, mislim da ne treba da se koristi više od jednom nedeljno, dok je ovo maska koju sam ja koristila, pa ja ne znam, dešavalo se i po 10 dana za redom da koristim, dakle, apsolutno nije, meni se nije pokazala kao da pravi neki problem. Ovo je intenzivna maska za buđenje sa kafom. Za sve nas spavalice, ljudi, ovo je fantazija. Bukvalno kao da ste namazali kafu u nekom gelu na lice. Toliko prija, toliko odmara, osvežava. Prosto
četiri njihove maske imam, izabrala sam ove dve zato što su nešto drugačije. Kažem, ova zato što bez problema menja glam glow, a ova zato što nisam nikod koga videla ništa slično. Ovo bukvalno izgleda kao neka marmelada od kafe. I ima taj miris kafe, dakle ako ste spavalici kavopija, zaljubit ćete se ovu masku. I naravno, kategorija razno, ono zbog čega sam najviše zahvalna, iako je bilo mnogo stvari na kojima nismo svi zahvalni, ali prosto pokušala sam da izvučem ono što je najbolje, jeste zaista divan odmor koji je moja porodica imala. Uživali smo u vremenu koje smo provodili zajedno, naravno malo je bilo stresno, Laki i Relji tih 28 dana koji nisu smeli da izađu iz kuće, kao što verujem svakome koji je morao da ostane, iako ne znam gde bi išli, ali kao hajde, prošetaš jedan krug. Sam osjećaj da ne smeš, verujem da je užasan, ali smo Laki i ja negde napravili konsenzus kako će to da funkcioniše i vrlo nekako prirodno se sve uklopilo. Meni mnogo znači da spavam, ja sam baš noćna ptica i ja mogu da budem budna do 4-5 ujutru i vrlo sam produktivna. Ja se u 12 probudim i kao hajde idemo i tako sam ceo život. Nije se promenilo kao što sam se nadala kada sam dobila dete. Dok je Laki potpuno obrnut, on u 10, 11, ako ostane budan do 12, to je ozbiljan kuriozitet. I on se budi pola 7, 7, ako razvali do 9, to se kao ubije od spavanja i onda ga 3 dana boli glava. Tako da smo se mi lepo tako uskladili. Ujutru, oni Relje tamo klopaju, zezaju se što već rade, puste mene da se naspavam do 11, 12, baš je onako lepo razbijem, a onda uveče ja ostanem duže budna, oni idu ranije na spavanje, odnosno Relju spakujem negde oko pola 10, 10, malo smo mu dozvolili duže jer se realno nije umarao. I nekako smo tek na kraju shvatili da u stvari to bilo idealno, jer i meni njemu prijelo to neko vreme da smo razdvojeni. Prosto ne znam da li možete da razumete, ali eto, taj sistem koji smo mi napravili je bio odličan zato što je svako živeo onako kako njemu organizam nalaže, jel? A opet smo se nekako prilagodili jedno drugom i naravno Relje, tako da eto, ja sam baš, mislim da sam izvukla najbolje što sam mogla iz ove situacije. Žao mi je što se nisam posvetila nekim učenjima koje sam planirala, ali mislim da je to bila posljedica te neke melanholije u kojoj sam upala i neke, onako nam je za sutraću i prosto mi je bežalo vreme. Sve u svemu, ja nekako verujem da se ova cela priča sa virusom bliži kraju, ja sam duboko uverena da ćemo ove godine moći da idemo na more, to me jako muči i znam da muči mnogi od vas, zato što pričamo o tome i kad pričam sa prijateljima, svima je to kao jao, ćemo li moći na more, valjda nekako smo sada potpuno spremni za odmor iako smo odmarali onoliko. Toliko od mene za danas, mi se vidimo uskoro. Ćao!